Gledate, slušate, pratite, čitate. Crveno, plavkasti, majčasti, crveno, plavkasti, majčasti koncerto. Album Energetika, Sedam srca. Divan dan, wonderful day. Divan dan je cvanu, sunce sijame. Divne ptice cvrkuću, divno cveće miriše. Ja sam sretan čovek, hej. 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 Divan dan je cvanu, sunce sijame. Divne ptice cvrkuću, divno cveće miriše, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Dobro jutro, dobar dan, ja sam divno nasmejan. Dobro jutro, dobar dan, ja sam srećno radostan. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Wonderful day come to me, hey, sun shine on me. Wonderful birds sing a song, wonderful flowers running good. I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. Sve dobro. All is good. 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 Everything is nice, everything is fine, everything is nice, everything is fine. When it's sunshine, when it's raining, when it's sunshine, when it's raining. Flowers smelling good, flowers smelling good, flowers smelling good, flowers smelling good. Pokaže, sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro. Sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro. I kad sunce sija, i kad kiša pada, i kad kiša pada, i kad sije sunce. Cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše. Kad kišne kapi padnu na tlo, hej, one omokre zemljište. Zabolju se pšenice i što veći rod pšenice. Kad kišne kapi padnu na tlo, one omokre zemljište. Zabolju se pšenice i što veći rod pšenice. Kad jutrom sunce osvane, ono to zove pčelice da svoj polen nakupe i od toga naprave ukusni med. Kad jutrom sunce osvane, ono to zove pčelice da svoj polen nakupe i od toga naprave ukusni med. Jednog dana neću biti sam, jednog dana neću biti sam, ti ćeš meni doći kao san, ti ćeš meni doći kao san. Volat ću te onda srcem svim, volat ću te onda srcem svim, jer to je u životu sve što želim, jer to je u životu sve što želim. Ruke će mi biti vešti plam, tada će srce da ti dam. Tada ću ljubav da ti dam, tada ću ljubav da ti dam, tada ću ljubav da ti dam. Želja moja jedina, sunce moje najveće, samo tebe volim ja, samo tebe želim ja. Želim tvoje oka dva, želim tvoje ruke dve, želim tvoje medne usne. Želim tvoje medne usne. Brda, reke, doline, visi i nizi, obale su večno duge, obale su večno duge. Brda, reke, doline, visi i nizi, obale su večno duge, obale su večno duge. Jesi dobro, publiko? Publiko, jesi dobro? Kupio sam ribicu, nisam znao da je zlatna. Uveče kad pade mrak, kad pade noć, reče mi si ispunjati ću ti tri žele. Prvo zaželih da postanem slavan i da me svi vole. Drugo zaželih neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Treće zaželih da se pretvori u devojku zlatne crvene kose i da mi bude žena. Treća zaželih da se pretvori u devojku crvene kose i da mi bude žena. Treća zaželih da se pretvori u devojku crvene kose i da mi bude žena. Jesi dobro, publiko? Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, mlada devojko. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš. Draga devojko,
Ja mogu da ti pevam, ja mogu da ti pričam, ja mogu da ti slikam, ja mogu da ti snimam, ja mogu da ti pričam, ja mogu da ti pišem, ja mogu da ti mazim, ja mogu da te pazim. Ja mogu da ti pevam, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, draga da ruko. Ali ja hoću da ti pričam, ja hoću da ti sviđam, ja hoću da te mazim, ja hoću da te pazim, ja hoću da te ljubim, ja hoću da te volim, ja hoću da te mazim, ja hoću da te pazim. Ja hoću da ti pevam, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, ženo moja, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, ženo moja. Mali je potreba. Ljudi moji, da ste čitali, da se jedan upitao sam, da se dovoljno smeje, smeje, da li dovoljno želi da živi, da se dovoljno smeje, smeje, da li dovoljno želi da živi, i onda mu je neko ne rekao. I on se silno oduševio i onda mu je neko šapnuo, a on se oduševio mnogo. Ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban. Svako je svetu potreban, svako je svetu potreban, ja gradim sve pred sobom, preda mnom, niču kuće. Ja mogu kud god zaželim, moje misle su slobodne, ja mogu da pevam danju, ja mogu da pričam danju. Svi me pitaju zašto, svi me pitaju čemu. Ja se nadam, nadam svemu, svemu lepom, lepom, uži u život svome, uži u život svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu divnom, divnom, uži u život svome, uži u život svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu lepom, lepom, uži u život svome, uži u život svome. Ljudi imaju glavu, ljudi imaju glavu, neka misle samo svojom glavom, neka misle samo svojom glavom. Ljudi imaju oči, ljudi imaju oči, neka vide samo svojim očima, neka vide samo svojim očima. Ljudi imaju lice, neka im je uvek čisto lice, neka im je uvek čisto lice. Ljudi imaju uši, neka čuju samo svojim ušima, neka čuju samo svojim ušima. Ljudi imaju srce, neka vole samo svojim srcem, neka vole samo svojim srcem. Budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug. O, gospode, dovedi ženu da zadovoljim svoje potrebe i da crtam ja po telu sa sve nade i nade se, sa sve nade i nade se. O, gospode, daj snage da imam decu, da decaka i dve devojčice, da hoćem dobro samo da me po dobru zapamte. O, gospode, daj snage da imam decu, dva dečaka i dve devojčice, da ih učim dobro samo da me po dobru zapamte. Neko je već ubaci oblak miline među nas, a ja sam to samo čekao, ja sam stvarno samo to čekao. Neko je već ubaci oblak ljubavi među nas, a ja sam se s tome iskreno poradovao. Ja sam se tome iskreno poradovao. Uvek će biti svi sve, život svoj put će nastaviti, uvek će biti svi sve. Život su bučen nastaviti u miru i tišini, u miru i tišini. Njih dvojca su pričali, pričali. Ne remeteći okolinu, okolinu, okolinu. You may call me bad eye, you may call me spring, you may call me head of hair, you may call me ring. You may call me veda, you may call me spring, you may call me veda, head of hair, you may call me ring. Možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće, možeš me zvati glava od vatosa, možeš me zvati prsten, možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće, možeš me zvati glava od vatosa, možeš me zvati zvono za promene na bolje sebe, za promene na bolje sebe. Jednog dana podzem da ti dođem ja, na oblaku belom u tvoj lepi stan, u mom lepo stanu, sunce sije jace, u mom lepo stanu, setvar da se vice, u mom lepom stanu, sunce sije jace, u mom lepom stanu, setvaro deci vice, hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš, na da veseliš, hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš, nas da veseliš. Videh te na slavlju, bila si mi jako lepa, prišao sam smelo i poljubio te usta. Videh te na slavlju, bila si mi jako lepa, prišao sam smelo i poljubio te usta.
sad da te ljubim, ljubim, sad da te želim, želim, sad da te mazim, mazim, sad da si žena moja sva, sad da te pazim, pazim, sad da te mazim, mazim, sad da te ljubim, ljubim, sad da si žena moja sva. Evo, ljudi ću poći za sebe, evo, ljudi ću poći za sebe, reći mi klizan iz grlo podmazano, reći mi klizan iz grlo podmazano, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost. Car od brda, ja mislio sam da si ti car od brda, car od govora, car od brda, car od govora, car od brda, car od govora. Što je došla sa mora, što je došla sa mora, koje beše tada mirno. I priče si samo divne pričao, a ja tad nisam spavao. Jer reče da si sin čoveći, a život mi je od tad mirni, mirni mi je život od tad. A ti si ostao večito mlad, car od brda, car od govora, car od brda, car od govora, car od brda, car od govora, kad dođe. Upali svetlo, ugasi tminu, jer ja sam tu, jer ja sam tu. Kada dišeš, osjeti me, kad se raduješ, osjeti me. Kada pevaš, osjeti me, kada jedeš, osjeti me, kada piješ. Osjeti me, jer ja sam tu, jer ja sam tvoj. I nikakve reči, i nikakve misli, ne mogu ti opisati, ne mogu ti to čarati. Jer to se samo treba doživjeti, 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 jer to se samo treba doživjeti, doživjeti, doživjeti. Jer ja sam tvoj život. Voli, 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 voli me, voli me, voli me, voli me, voli me, voli me, voli me. Voli me draga, voli me draga, voli me draga, budi mi snaga, voli me draga, budi mi snaga. Love, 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 love me, love me, love me, love me, love me, baby, love me, baby, love me, baby, be my strong, love me, baby, be my strong, love me, baby, be my strong. Kuća. Ja sam u kući svojoj, idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i to prozlezo se vila. Ja sam u stanu svom, idem ka ženi trudnoj, što me lepotom opila i to prozlezo se vila. Radit ću samo najviše, gledat ću njene oču plave, što me lepotom opiše i milim gestom dozvrše. Radit ću samo najbolje, gledat ću njene oču plave, što me lepotom opiše i milim gestom dozvrše. Ja sam u stanu svom, idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i toplo gnezdo savila. Mantra. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan, ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Sada nekoliko numera s albuma Energetika, 7 divanata. Ljubav je oko nas, ljubav je oko mene. Ljubav je oko nas, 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 ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe, ljubav je oko tebe, ljubav je oko mene, ljubav je oko nas, ljubav je oko nas. Ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe. I'm ready, I'm ready to change myself, to change myself every day, every day, every day. On betway, on betway, on betway, and the flower will grow up, and the flower will grow up, and he smells so good, and he smells so good. Spreman sam, spreman sam, spreman sam. Menjati, menjati, menjati sebe, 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 svaki dan, svaki dan, svaki dan, na bolje, na bolje, na bolje. I cvet raste, i cvet raste, i on divno miriše, i on divno miriše. Došla si, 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 došla si
što si, volim te, volim te, volim te, volim te, radosti. Volim te, volim te, volim te, volim te, milosti. Činiš mi, da sam ti, da sam ti jedini. Koji te ljubi, koji te mazi, koji te voli. Ti si mi najlepša, ti si mi najdraža. Ti si mi potrebna, ti si mi velika radost. Devojka je meni oči dala, da je gledam dok ona spava, spava na lepo, spavno mirno, spava na lepo, spavno mirno. Devojka je meni uši dala, da je slušam dok ona spava, spava na lepo, spavno mirno, spava na lepo, spavno mirno. Devojka je meni usin dala, da je ljubim dok ona spava, spava na lepo, spavno mirno, spava na lepo, spavno mirno. Devojka je meni srce dala, ne volim dok ona spava, ja je volim, spava na lepo, mirno, ja je volim, srce mi nemirno, spava na lepo, mirno. Ja je volim, srce mi nemirno. Ono se čuje, moja truba. Kad zagrmi celi svet je sluša. Svira na visoko, nadaleko, naširoko. Svira na visoko, nadaleko, naširoko. Ono se čuje, moja truba. Divan svaki dan. Lepi ovaj dan, svaki dan. Divan ovaj dan, lepi svaki dan. Divan svaki dan. Izazovi lepa dešavanja, nek struji divna energija. Izazovi lepa dešavanja, nek struji divna energija. Ohrabrite decu da razvijaju dobrotu. Ovo je moj stan. Svet je lepo mesto, svet je divno mesto, svet je dobro mesto. Putem misli, šaljem sreću. Dobrota, čini uvek dobrotu, dobrotu. Dan, svetao. Samo bilje i obilje možemo dom, samo ljubav i obilje možemo dom, samo sreća i obilje možemo dom, samo novci i obilje možemo dom, samo obilje i obilje možemo dom, samo srećo i obilje možemo dom, samo radost i obilje možemo dom, samo milina i obilje možemo dom, samo milost i obilje možemo dom, samo novci i obilje možemo dom, samo sreća i obilje možemo dom. Kreni, stani, opet kreni. Kreni u promene, kreni u bolje sebe, kreni u bolje sebe, kreni u stani, kreni, stani, kreni, stani, opet kreni. Kreni u promene, kreni u bolje sebe, kreni u promene.
kreni u bolje sebe, može biti svak moćan i jak, može biti svak moćan i jak, samo treba volje da se živi bolje, samo treba volje da se živi bolje, istinu uvek pričati, ne, nikada ne lagati, istinu uvek pričati, ne, nikada ne lagati. Dan je sunčav san, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak, da da. Dan je sunčav sav, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak, da da. Dan je sunčav sav, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak, da da. Hvala dragi čoveče, draga ženo, drago momče, drago devojče, drago dete, što ste gledali, pratili, slušali, čitali. Crveno, plavkasti, koncerto. Hvala, vidimo se.